U ranim jutarnjim satima Paula Hublin i Milan Janković Čorba nisu mogli da se obuzdaju, pa su razmenjivali nežnosti. U jednom trenutku Paula je zavukla ruku ispod pokrivača, te ju je stavila na deo gde se nalazio Čorbin polni organ. Njih dvoje su i pored Kristijana i Mišela razmenjivali nežnosti, a kako će se njihov odnos nastaviti i da li će imati intimne nežnosti, ostaje nam da vidimo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.